Da li negde baš posebno akcentirate trotoare da će nešto da se, s obzirom da ih ima dosta koji nisu uređeni? Evo ja sam došao, dobro, to ću vas posebno pitati za Nišavski odred, ali o trotoarima čekaju Ćirila i Metodija, čeka 22. divizije i da ne nabrajam, ima ih dosta. Pa da, projekti su za to urađeni, to smo već pričali više puta. Trenutno u budžetu za ovu godinu nisu predviđene te investicije, što ne znači da neće biti u nekom narednom periodu ili u nekom narednom rebalansu. Ono što je bitno, naravno, projektna dokumentacija postoji i kao takva je spremna za realizaciju.